I dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu pričamo o uniformi u GSP-u. Također, bit će i nekih sitnih nagradica, ali morate ostati sa nama do kraja da bi vidjeli o čemu se radi. Kao i u svakoj firmi koja drži do sebe, ona svojim radnicima obezbedi uniform. Zimska i letnja. Ovo sad trenutno kod mene je zimska uniforma. Nije mi komplet. Neke stvari nisu imali da mi daju i tako. Za početak, evo da vidite, imamo tri košulje. Otvorit ćemo vamo pa ćemo snimiti da vidite kako to izgleda. Ima 3 košulje. Čekaj da vidimo. Jedne pantalone. I zimska debela jakna. Jakna je profil, jakna je baš topla, ima postavu. Sad vidjet ću da snimim sad iz drugog ugla kako biste lepo mogli to da vidite. Inače, u letnjoj uniformi se dobija još i kačket, trenutno mi nije tu. Kačket, kravata, cipele sam dobio, dakle, broj 43, što je meni ogromno, s obzirom da ja nosim cipele 39. Tako da cipele, iako su me zadužili, ja sam to odmah dedi poklonio. Neka nosi deda. Dobre su. Ali džaba kad je to meni veliko. Evo čak i ove košulje. Košulje su broj 40. Evo sad ću da obučem čisto da vidimo. Pretpostavljam da mi je i ovo ogromno. Ali čisto da vidimo kako to izgleda. Pogledajte vi ovo. Samo da upravim ovako. Možda se vidi. Valjda ćete vidjeti. Znači, ovo je broj 40. Znači, ja mislim da meni treba 27. Znači, ovo je haos. Vidite koliko je ovo sunce. Pa ovo... Jebote moj, pa ovo je udjelo, znači, mozga. Kao što ste vidjeli, košulja je, znači, ja mislim 17 brojeva veće nego što meni treba. Zbog toga je i ne nosim. Evo imam 3 glanc nove, ne otpakovane. Evo ja sam ih sad prvi put otpakovao, eto samo da snimimo. Jakna je za nijansu bolja. Mislim, bolja je veličina. Ajde, više, za nijansu mi više odgovara, ali bi i jakna trebala da mi bude barem broj manje. Ali nema veze. Majice se dobijaju, u letnjoj garderobi, letnjoj uniformi. Trenutno su mi na pranju, nisu tu. Znači, šta još beše, imamo pantalone, troje pantalona. Kravatu nisam dobio, ne znam zašto. Valjda su ocenili da nisam vredan toga. Nisam baš neki gospodin. Tako. E sad, šta sam još htio da snimimo u ovom klipu? Najavili smo neke nagradice, samo da skinem. O čemu se tačno radi? Evo, sad ćete moći da vidite. Naručili smo neke raznobojne priveske. Sad ćete vidjeti kako to izgleda. Ove priveske sam naručio više kao neki, ajde da kažemo, reklamni materijal. Eto, to ćemo
deliti. Sad ćemo da vidimo, ima tu raznih boja. Sekundu, ajde da vam pokažem od svake boje po jedan. Ajde, ovaj se sad. Evo plav. Tu piše The Estate, moj lik, i ako obratite pažnju, znači da okrugog je obojka, to je namjerno kao guma, i ovdje možete vidjeti šare, to je kao šare od gume, to je bila poenta cijele priče, kao točka. Znači, to je ta plava boja, imamo ovakve, crvene, sad ne znam kako se, dobro, možda se vidi, crne, šta ima, ljubičasti. Za početak smo namjerno samo ove okrug, i ima ova krem. Dobro, sad oni imaju razne ove, da li je sa žutom, ovaj sa belom, crno, crveno, raznih su boja ti kanapčići. Znači, privezaka ima koliko hoćete, bit će ih još. Tako, da sada, da krenemo, da smislimo ko će prvo dobiti priveske. Moramo smislimo nešto zanimljivo. I da vidimo ovako, ajde neka nagradno pitanje bude. Ko nosi ili kod koga su završile cipele namenjene meni? Znači, dobio sam cipele od GSP-a broj 43, pošto su meni velike, ja sam ih nekome poklonio. Ukoliko ste pažljivo gledali i slušali video, znaćete tačan odgovor. Prvih 10 koji mi u komentaru napišu tačan odgovor, dobit će po jedan privezak, normalno, po vašem izboru boja, koju hoćete boju. Tako da, šta da vam kažem, gledajte video ponovo ukoliko niste obratili pažnju, i jedan od privezaka će biti vaš. Pišite u komentarima, pa se vidimo, čujemo i sve najbolje. Pozdrav!